dan, šefe. Dobar dan, dobro. Srećan rad. Hvala što bio. Stigao vodovod ovde? A, stigao. Cevi su do ovde postavljene? Jeste. I šta se radi sad? Sad ulazimo u stanicu. Što znači? U crpnu stanicu da povežemo. A? Da povežemo u crpnu stanicu. I onda... je to negde pri kraju? 99%. A kako je prošao od tuda? Od šahte do ovde? Cevi kako su prošle? Dokle? Od tuda, s one strane, do, preko puta. Onda su cevi došli, sad će skopamo s bagirova. A cevi su dokle? Cevi su došli do bandera ovde. Do bandera su već došle cevi? Tako. I sad? Sad samo ovde u dvorište da iskopamo. I kad bi sve moglo bude gotovo? Ne znam, ja nisam u nadležnosti da dajem kad će bude gotovo. Naše da sredimo ovo. Znači, samo da se prokopa od puta do ovde? Da. A sve do ponora je završeno? Jeste. Svaka čast. Sve položene srce. Svaka čast, šefe. Kako se zoveš? Ja se zovem Miroslav. Svaka čast. A to radi... Oni? Koja firma radi? Poslovnost. Niš. Niš. Svaka čast.